se čula da se otvori novi second hand shop? Stvarno, baš super, treba mi nov top. Mislim, znaš nešto u fazonu od New Cindy Lopera i Debbie Harry? Ne, brini se, čula sam da imaju mnogo gotivne stvari. Sve su originali zvezde 20. veka, ništa nije H&M-ova replika. U cugu gledam dva, tri dokumentarca. Znam sve o svemu i prava sam faca. Imam velike naočare, ali bez stakla. A na glavu punđu sam na takla. Na uzama ruš crveni i od ruže svi u gradu hoće sa mnom da se druže. Na cickanu suknju nosim visoko na struku, na rukvici s festivala, na jednu ruku, na drugoj sat u obliku audio kasete, cipelice obavezno, ali bez pete. Ja sam hipsterka, ooh yeah, hipsterka, oh da, ja sam hipsterka, ooh yeah, hipsterka, oh da. Očak prevera, neko interijera, upućena u opus evropskih režisera. Underground bendovi samo meni poznati. Obožavam manga strip i da zgutam po neki trip. Ne jedem meso i ne jedem jaja, gadi mi se rečko paja. Soja shake i bio hrana, salata sveže brana. Ja sam urbana, ooh yeah, hipsterka, oh da. Ja sam urbana, ooh yeah, hipsterka, oh da. E, gledala sam sinoć novi Murakami film. Šta? I on režira? Pa da, kako ne znaš, to ti je najcenjeniji finski režiser. Ti misliš Nakija kao Rismakija, a to je kometi trikše japanski pisac. Jaj, da, norveška šuma, čitala sam. E, stvarno nekad nešto lupi mi i ostanem živa. Nego, konačno sam našla na guvljaku gramofon. Sad mogu da puštam one čale tvoje ploče što sam ih našla kod babe u podrumu. Mislim, ladno, ima Michael Jacksonov Thriller. To je najprodavaniji vinil svih vremena. E, blago tebi. Nego, hoćemo na otvaranje izložbe Plava faza Pablo Picasso. Bicikl je moje prevozno sredstvo i njima se vozim vrlo često. Emisiju CO2 smanjujem za 500, a bagama u busu slobodno mesto. Ja sam hipster.